mnom. Zmajeva krljušt je u obliku puža, uraganska prašina je crvena poput vina, krem od lave je PPO, suživi pesak ima korice. Puž ima krljušt? Ne, krljušt je ko puž. Krema je od vina? Ne, kao prašina. U glavi sve, baš vrti se. Nauči rim jer važno je, uskoro ćeš nju da recituješ, bit ćeš pomoćnik najbolji, ali samo kad naučiš i rimu zapamtiš. Bosak stršljena nije mekav sav, para od žive se ubija, a trava je od šafrana, sluz od žaba je kao palačinka. Znači, bosak je travnat. Ne budi šašav. A sluz se uvija? Para se uvija, u glavi sve, sad vrti se. Nauči rimu jer važno je, uskoro ćeš nju da recituješ, bit ćeš pomoćnik najbolji, ali samo kad naučiš i rimu zapamtiš. U redu, da vidimo da li sam shvatio. Bosak je ovdje, a prašina je tamo. Bosak je tamo, ti blesane. Od živog peska je palačinka. Sluz od žaba, za ime sveta, to je to, lekcija je gotova. Jer ti nećeš da naučiš i rimu zapamtiš.